Po prvi put u istoriji utvrdit ćemo koji je bolji ljubimac, bradata gama ili kućna mačka. I da, dobrodošli u novi video. Ćao. Pa da počnemo sa mojom macom Cicom. Kao što vidite, ona je obična, najnormalnija mačka. Pa da vidimo šta je to super kod mačaka. Kao što svi koji imaju mačke znaju, ako ste nekad umorni, stresirani, nervozni, pomazite jednu mačku i magijom koju mačke posjeduju, kao što vidite. Vidite te zelenkasto žute oči, to su magične oči koje čim dotaknete kožu mačke, odmah se rešite svakog stresa, umora ili bilo čega. Cici, to je divno krzno. Jedan poen za Cicu. Kako može maženje bradate agame da bude tako lepo kao maženje mačke, pitate? Pa, kao što znamo, na stotine ljudi ima alergije na mačije krzno ili jednostavno im se ne sviđa. Mačke se stalno linjaju, ali zato agame se nikada ne linjaju, pošto one nemaju krzno. Možete da ih mazite koliko hoćete i one će biti zahvalne. Jedan poen za Emily, pa da pređemo na ishranu. Bradate agame moraju da se hrane svaki dan kao i mace, ali zato njihova hrana košta mnogo manje i ne morate toliko da se bavite pripremajući im hranu. Emily, vidi dubio. Hoćeš? Jela si već, pa možda nećeš. Hoćeš ti uvek dubio. Eto, kao što vidite, ona će takvih dubija pojesti možda 5-6 komada na dan kada jede insekte, na dan kada ne jede uopšte, neće ništa pojesti i isto dosta se koristi voće i povrće u njihovoj ishrani. Još jedan poen za Emily. Što se tiče mačije ishrane, svi znamo čime se mačke hrane, ili ćete im kupovati granule u pet shopovima, ili ćete im prepremati meso za ishranu, ali to svaki dan mora da radite da bi mačke bile zdrave i da bi im krzno bilo lepo i da se ne linje. Sljedeća stavka na listi je briga za životinje. Kao što znamo, morate se brinete za svaku životinju koju imate, ali neke zahtevaju više truda, neke manje. Što se tiče maca, njih trebate da gledate svaki dan, da ih hranite svaki dan, da im menjate vodu svaki dan i da brinete o njima skoro svaki dan. Što se tiče agama, njima isto morate da posvetite mnogo vremena, ali ako ih ostavite na par dana, nemate hranu ili idete na put, ne morate da se brinete da će im se nešto desiti, da će crknuti od neuhranjenosti ili tako nešto, zato što su one hladnokrvne životinje, reptili koji imaju drugačiji metabolizam od nas sisara i oni mogu da prežive skoro mesecima bez hrane. Plus jedan poen za Emily. Sljedeća stavka je cena. Cena bradatih agama može da bude velika. Kao što sam rekao u prošlim videima, od 40 do 50 evra do par stotina evra za neke veće morfove ili interesantnije boje. Što se tiče maca, njih možete da nađete svuda, možete da ih usvojite. Retko se čak i prodaju, jedino se neke egzotične vrste mačaka prodaju, inače ove domaće možete nabaviti besplatno i imati puno radosti u svojoj kući. Plus jedan poen za Cicu. Ali zato, bradate agame su egzotične životinje i svakome kome kažete da imate guštara kao kućnog ljubimca, bit će iznenađen, začuđen, možda i radostan, možda i uplašen, ali više emocija ćete proizvati kod ljudi kada kažete da imate egzotičnu životinju kao kućnog ljubimca. Koja voli da se mazi, Emily? Što se tiče inteligencije ovih dve vrsta kućnih ljubimaca, agame se čak smatraju mačkama u svetu reptila, tako da su veoma inteligentni predatori koje može da se nauče da se odazivaju na ime, čak ne slušaju neke osnovne komande. Što se tiče mačaka, oni su isto tako su malo svojevoljni, ali mogu da se naravno nauče da se odazivaju na ime kada ih hranite
i imaju, pametni su što se tiče nekog nivoa u odnosu na druge kućne ljubimce. Još jedan poen za cicu. Što se tiče lepote ovih kućnih ljubimaca, vama ću u komentarima ostaviti da mi kažete koji su lepši na razni morfove bratih agama ili razne boje mačića. Eto, to bi bilo to kao što vidite na ekranu, tabelu. A što se tiče... Šta se to čuje? Znači se čuje? Maca! Ha ha ha!